Vozilo je upalo u jezero, a vatrogasci su sa 2 čamca pokupili putnike koji su ispali iz vozila, ronioci su pomagali u vodi, tu je bila i hitna pomoć da prihvati žrtve ovog udesa i sve se to dešavalo na jezeru Buljanka kao standardna vežba odeljenja za vanredne situacije, odnosno vatrogasaca spasilaca. Vežbi je prisustvovao i načelnik odeljenja za kontrolu rada vatrogasno-spasilačkih jedinica sektora za vanredne situacije MUP-a Vlada Plemić. Ovo je veoma kompleksna i zahtevna vežba, znači spasavanja lica koje je ispalo iz automobila, kao i lica koja su ostala u automobilu i izvlačenja iz auta. Zatim tehnike koje su primjenjene sa teškim hidrauličnim razvalnim alatima, vađenje lica koja su poginula iz automobila. Znači ovo zahteva jedan stalni trenažni proces kako bi vatrogasci što bolje uvežbali ove segmente i odgovorili na stvarne situacije kada se ovo desi. I jeste li vi zadovoljni? Sigurno da sam zadovoljan, radi se o maloj jedinici i ja sam zadivljen sa ovim što su oni danas prikazali i mislim da građani mogu biti spokojni i sigurno kad imaju ovakve profesionalce u svom gradu. I sad, ima li njih dovoljno tih profesionalaca i imaju li oni dovoljno opreme i najsavremeniju opremu koju imaju? Pa vidite, u Srbiji je kronično da nema dovoljan broj vatrogasaca, oprema je zastarela, pokušavamo to, sektor za vanredne situacije pokušava to da iskoristi situaciju i svakom momentu da da akcenat na opremi, da zanavljaju opreme, ali problem je situacije kao i svugde u svetu i državi, kronično je nedostatak para, tako da ne možete da uložite u opremu. Znači da se uzdamo samo u to da su veliki profesionalci, jer tako, i da znaju šta rade i sa onim što imaju. Dobro ste rekli, veliki profesionalci i ono što imaju dobro održavaju. Ova oprema jeste stara, ali je funkcionalna i uvijek će da odgovori za ono što je namenjeno. Vatrogasci su izvukli i vozilo iz vode, a zatim ga isekli i izvukli vozača, koga je prihvatila ekipa hitne službe i time je vežba završena uz aplauz kolega koje su posmatrale učesnike vežbe. Nezvanične informacije glasi da na jednom mestu vatrogasca spasioca konkurišu desetine mladih, ali za ovaj posao nije dovoljna samo želja, već psihofizička sposobnost da se u najtežim uslovima brzo i efikasno pruži pomoć.